Ok, Elisabeta, hajde probaj ovo. Ja moram? Da. Hajde. Ovo je neoprostivo. Znači, totalno si neprofesionalan. Malo imaš rupu u krevetu sve. Jao. U moj novi video. Za početak, htio bih vam svima zahvaliti na velikoj podršci zadnjih par mjeseci što me nije bilo na YouTube-u toliko često. Radio sam na novim projektima, ali zato vam sada, u 12. mjesecu kao i prošle godine, donosim collabs. Uglavnom, ovo će biti mjesto koje ću objavljivati samo collabove sa drugim youtuberima, tako da stisnite subscribe dole na moj kanal i lajkajte ovaj video ako želite vidjeti collabove sa nekim youtuberima, te mi ostavite dole u komentaru koga se želite vidjeti. Za ovaj prvi video, kao što ste mogli vidjeti u introu, sobrano sam prošle godine imao Denisa. Ove godine mi je Denis poslao svoju sestru, sobrano da je Denis bolestan. I danas je sa mnom Elisabeta, ili ti YouTube kraljica? Ej, kakeći, ja sam došla. Uglavnom, Elisabeta, ja smo se upoznali na snimanju videostara i tad smo mi nešto pričali, ali nikad nisam znao da bi ona mogla snimati sa mnom. Pa mi je Denis rekao, s obzirom da ima, da je bolestan, nas treba sa mnom snimati, da će snimati ona. Tako da hvala ti puno što sam... Da, zapravo digao me na trik. Ja sam mislila da će me doći neki drugi muđa. Dobro je. Ja tebe znam pa s tobom je lako da... Okej, može. Dobro, da se danas radimo? Ne znam, reci mi. Danas ćemo raditi lipstick challenge. Kako se to dela? Znači, ja imam ovdje hrpu različitih labela u različitim okusima. Dobro. I ja se stavim jedno labelo na usta, ti neće znat koje je, jer će imati jednu glavu na ovu stranu. Okej. Ja ću njima pokazati koji je okus i napisat ću im tu koji je okus, a ja se to stavim na usta i onda se mi poljubimo i ti pogodiš koji je to okus. Znači, probaš mi sa usnic? Ti meni, da. A ti meni? Pa, tako da. S onih doli ili ovih tu su usnic? Tu. Da. Okej. Okej, uglavnom da, radit ćemo lipstick challenge i idemo na video. Čak, okej, će ja sad ona resmin glati ili? Ti samo okreneš glavu na ustranu. Okej. Ovo je... Evo ti, uzmem u ruku. Dobro, i? I sad probaj koji je to okus. Je li to kamelica? Ne, trebala si... Da nije, to je... To je... Stvarno mogu sako kamelica. Znači nisam pogodila. Pa evo, dobit ćeš bodi zbog truda. Okej, dobro, gajemo dalje. Okej, idemo na idući moment da okreni glavu. Okej. Čekaj. Ovo tu je idući... Palo ti, Kokić, čula sam. Okej, jesi čula koji je okus kad je padalo? Marelica. Blizu se. Šta mišljamo, marelica raste na drvetu ili pod vodom? Kakova su to pitanja? To raste na zemlji. Ovo je baš dobar. Evo, Elisabeta, probaj ovaj. Trula banana. Žuto je, ali nije banana. A žuto je? Da. Tvoj pipilinić. Žuto, a ni banana. Raste na drvetu. Limun. Bravo! Limun pogodila sam. Bravo, Elisabeta, imaš bod. Ja. Okej, idemo dalje. Možeš krenuti glavu? Okej. Okej, tu se vidi na sličici šta je. Okej. Ovo će ti svi zbog boje. Bolje ti daj rozo. Može ga pogledat, ali neću pogledat koji je okus. Šta je to? Jagoda. Bravo! Okej, tu se vidi na sličici šta je. Eto, koji je to treći bod? Drugi. Ovo su već tri. Prvi sam pogodila, rekao si radi truda da ću dobiti bod. Okej. Tri boda. Okej, idemo na idući. Okej. Krenj glavu. Ajme, koliko ih je? Još malo. Koja je nagrada ako se pogodim? Ovo je... Nagrada... Hoću se vidjeti golog. Možeš. I snimit svoju reakciju na to. Kako dobro miriš. Ajde.
Ima mi okus po mojoj noni kad bi mi liječila bronhitis i sa sisom mi onako malo po bradici prošla. Uh-huh. Med. Wow! Eto. Bravo! Sve sam znači, ja prošla vaš život u Sigrisu. Pogodit ćeš, pobjedit ćeš u ovom challenge-u. A ja ću imati jako nispucano usta večeras. Okej, okay, možemo vam te okrenuti glavu. Posudit ću ja tebi svoj Elizabeth Litkip. Da. Ja sam ovo sjedao, okej. Okay. Okej. Elizabeta. Reci. Imamo jedan sličan. Dobro. Ajde, koji je ovo? Borovnica. Ne, Elizabeta, ovo je jagoda. A čaj bilo ono malo prije? Malina. Ja sam zeznuo. Oprosti. Ovo je neoprostivo. Znači, totalno si neprofesionalan. Ja sam mislio da vodim čas, a da sad ovaj video nema smisla onda. Ima. Da sledamo dalje. Dalje imaš bod. Ne, neću ti ukidat bod. Dobro. Ali za ovo nemaš bod. Jer ovo nije borovnica. Bez veze. Pa dobro, ajde, dalje imaš... Četiri. Četiri boda. Pet. Tako, ajde, gledaj, imamo još dva, tako da ako pogodiš, još stigneš pobjedit. Okej. Znači ajde, imam pet bodi. Tako, ajde, okreni glavu. Aha. Koji je ovo, kusto zubeta? Ovo je bilo tako seksualno sada. Ovo je kiwi na ražnju. Ne? Ne. Ne znam, stvarno ti ne znam reći ovo, totalno me zbune okus. Nekako malo na kiwi i na breskvicu. To je bez okusa, Elizabeta. To je sa faktorom za sunčenje. A dobro, onda sam imala okus nosa. Ča ti? Ništa. Super mi. To malo me lupilo u glavu od svih ovih labela na ustima. Da, malo, kad se ti mirisi i okus izmišaju. Kaj sad si pripremio, ovo je zadnji, ovo je onaj tvoj pobjednički. Okej. Jer ti fali jedan bod da ih imaš pet. Dobro. Ne gledam. Okej. Okay. Uglavnom ljudi, ovo je... Stavit ću vam pozdničku pjesmu, ne znam kom se radi. Još jedan iste boje. Elizabeta. Ajme ovako ne pogodiš, znači ajme. Da nije ružio, stavio bi se. Znam jako dobro. Ajme, što sam ponosan, znam jako dobro. Bila sam ja jedan put u Srbiji, pa Beogradu i pomirisala sam ja ruži rupić među nožije. To je taj miris. To je ruža, bravo! Bravo! Ružo. Kad ćemo se opet družiti, aj ti? Okej, okay, Elizabeta, sad si pogodila njih pet, znači pobjedila si u challenge-u. To, znači, to, ću osvojit. Vidjet ćeš mene gol. To, hoćemo sad valje, ajde. Malo još rupu krenete sve. Two hours later. Bilo je dobro, dobar challenge. Dobar challenge. Happy ending. Nego reci ti meni, Kokić, ovo je tebi vezano za Božić, jel tako? Tako je. Ja sam tebi pripremio jedan poklon. Pričekaj me malo. Ispruži ruku. Predivno. Da, znam, kupila sam to danas pa sam malo sela na to, slučajno. Pa u redu, mislim, od srca. Je, upilo je svi moji sokići doli. Onda će se super prodati na eBayu.
I ljudi, hvala vam što ste gledali ovaj video, ako vam se svidjelo bacite veliki like, stavite dole u komentaru kojeg idućeg youtubera želite vidjeti u kolebne su, naravno nemojte zaboraviti, subscribe-ati na moj kanal, tu dole klikom na gumb subscribe, te na kanal od njeznog brata jer Elizabeta nema svoj kanal nego ste njegovom, ne još. Tako da, uglavnom, da, to je bilo to, hvala vam, hvala tebi Elizabeta što ste bilo to sa mnom. Hvala tebi da si me ugostila, svi kliknite subscribe, a ti klikni moju bradavicu. Bome prava. Imam 3, tako sam se rodila. 3 bradavice. Bog! Ćao. Ćao ti, kofić. Ne mogu. Hoću se otrovat sada.